Jestem. Da, profesore, laku noć. Laku noć, mrkli mrak iz Srbije bije. To je tamna svetlost, to je crno sunce koje osvetljava dušu iznutra. To nije svetlo za opoziciju, ni za poziciju, to je svetlost za duše koje su odvojene od tela, ali žive, neće da žive večno. Žive večno samo one duše koje se razindividualiziraju, znači one koje izgube svaku personalnost i utope se u jasno svetlo luminoferoznog etra. To je luksonski zid koji je poslednja prepreka čoveka do Boga. E, te duše su naše. Šta ćete vi u svetlosti kad nemate ove zemaljske darove? Nisi ti, mi smo, kaže, sluge Oca Nebeskog, nas zemlja ne interesuje, to se peva po svim manastirima sada u Srbiji. Ništa nemamo sa zemaljskim životom, samo Samo nebeska zlato i Srbija. evo. Samo nebeska Srbija i Beograd, Novi Jerusalim. A, prijatelju, a sad ću da vam Bela pročitam. kuća Casablanca, dobro. Bela kuća prazna. Čuo sam da oni, viš da se sastaje Si i ovaj Biden na tajnom mestu, ne sastaju se više u Beloj kući. To je gotovo. Pa Bela kuća, pa ne, Amerike više. Šta je? u San Francisco su se, to je geografija profesora, nije ezoterija. U San Francisco su se sastali. Pa ko je osnovo San Francisco? Ko je osnovo San Francisco? Pa Franjo Asiški. Pa, a ko je? Ko je bio jedini katolički predsednik Amerike koji je ubijen? John Kennedy. To su podsvesne informacije Amerikancima da te države više nema u obliku Američke federacije, ali oni to baš ne kapiraju. Nije bitno. Znaš koliko Kako ne ima? bi to, to nam je kao tepih ispod nogu da nam se izvlači. Pa šta će tebi da se izvlači u Kanadi? Kod vas će samo da dođu beli medvedi na kojima će da jašu Rusi i to će biti kraj Kanade. Nemate vi veliku budućnost. Profesore, sinoć sam imao biografiju dijaspore i Dobro. bio sam kod ovog Viktora Mitića što puca u platna, ne znam da znate za njega. On puca, Čuo sam. on puca u konture likova koje slika Pametno. i bio na BBC-u je bila emisija o njemu da on talibani uništavaju, kako se zove, kulturu i spomenike ove Bude, na Kosovu se puca u kako se zove freske stare 1000 godina, Normalno. a moj drug Viktor Mitić stvara pucanjem u platno. E, i onda jedan kaže, bio je sinoć neki kanadski kritičar. I ja ga pitam, pa gde je tu Viktor u toj kanadskoj umetnosti? Kao, gde se on Dobro. nalazi? Pošto on sada stvara skulpture nepravilnog oblika. Počeo je da stvara tako što mu je, kad mu je boja kapala na pod, onda je on to sliku uveličavao i od toga su, od tih nepravilnih oblika pravio skulpture. I Pa on da. kaže, pa nije ovo kanadska kultura, ovo je evropska kultura. Slušaj. Kanadska kultura je kad dobiješ jastoga, kaže, nacrtanog pa lepo obojenog, to je kanadska kultura. I ja pitam i belog medveda na santi leda i eto, takva je bila diskusija. Slušaj, sad kad je umetnost mrtva, može kogod hoće i da slika i da stvara pesme i da stvara muzička dela, pošto se umetnost diskonektovala sa bićem čovečanstva. Čovečanstvo prelazi u naučni oblik religije. Prema tome, umetnost je ostala kao gola dekoracija građanske klase koja iščezava. Znaš ko je prvi govorio o smrti umetnosti? Hegel.
On je znao, on je bio policajac, Hegel, Fichte, Schelling, to je bila pruska policija, a najgori su ko? Rusi, Rusi i virusi. A ko posle toga, fantastično, čovjek ostavio komentar u našoj prošloj priči, pa kaže, Džingis Khan, Vati Khan, Bal Khan, to je to, Khan, dragi moj, Khan. Khan, Khan. Rusi, Prusi i virusi, Džingis Khan, Vatikan i Balkan. To su... Eto, još jedna da štampamo majicu. Može, ali ja hoću go da se pojavim pred gospodom kad odem. Ne interesuju me majice. Dobro, možete i ovdje, pošto je sad glavni cilj u novinarstvu i uopšte u javnom ophođenju, glavno, koliko klikova imate. Ja predlažem da to bude... recimo za novu godinu, zadnja subota u ovoj godini. Ne samo go, nego i opa, bez izdaja, tela. Izdaja. Nego to i vam je Lučić tela. Poklonio. Lučić vam je poklonio, priznajte. Nije mi Lučić poklonio, nego i čovek kome je Lučić dao nekoliko tih komada, pa on onda meni ovaj dao. Ne, istrbi sve izdajnici neki. Znači on je izdao Vučića. Lučić. Pa da, Srbinom ne vredi pokloniti, on taj poklon poklanja dalje, jer totalno je to jedna da kažem. Da čuvaju ove kese od vina, čuvaju, pa kruže kese, tako da je kroz par godina i vaša kesa dođe kod vas. To je takozvana ideja o kruženju materije u kosmosu. A kako kruži materija u kosmosu? Preko paralelnih svetova. Ovde sva materija uvire u crnu rupu, a u paralelnom svetu se pojavljuje kao zvezda, izvire i zrači. I tako iz zvezde u rupu, iz rupe u zvezdu, cirkuliše materija u prirodi, pa normalno i kese za vino. Šta je tu čudno? Ja gledam to filozofski sa opštijeg stanovišta. Izvini, ne spuštam se na te vaše komšiluke. Kruženje kese je dobar naslov, ali sam teo da vas pitam, rekli ste nekoliko puta da ste za prosvećeni apsolutizam i da niste za demokratiju. Ja da. Sad gledam ovu kanadski parlament koji je čak bio u jednom momentu i nacistički. To. Jo, kanadski parlament, kanadski parlament. E, kažite mi nešto, šta mi pre nego što, nećete zaboraviti to što ste hteli da kažete, ali kažite nešto o toj demokratiji, šta mislite o Kanadi? Jeste videli da ne. Su juče ponovo napali Trudeau demonstranti, da su protiv njega vikali da je izdajnik, da je on odma posle pozvao Netanjahua da uspostavi primirje, ovaj prekid vatre. Pa vidi, naravno da je narod protiv Trudeau, jer narod voli original, a ne falsifikat, kopiju, dvojnika i tako dalje, ili klona, i prema tome dovedite lepo, ima dosta veliku porodicu ovaj Raul Castro na Kubi, dovedite normalno jednog Kubanca da vlada da vlada u Kanadi i imaćete onda direktnu vezu sa Rusima preko BRICS-a, jer je Rishi Sunak šef engleske vlade, a vi ste dominion engleski. I to je tako jednostavna politika koju narod ne shvata. Pazi, demokratija je u stvari izdajstvo uma. Razumeš? To je politički oblik na koji se u stvari izdaje pamet, poštenje, pravnost, kreativnost, svi oblici više duhovnosti bilo koje individue društva u kome je demokratija. Zato što najveći broj je glupaka i pokvarenjaka i ako jedan čovek, jedan glas, jasno je da će demokratija uvek izabrati one najgore. E sad, pošto nema prave demokratije i u onim zemljama u kojima se govori o demokratiji, šta se tu dešava? Tu službe u stvari manipulišu demokratskim sistemom i na taj način se ne izabiraju oni najgori, što bi bilo kada bi narod direktno birao. Onda bi zaista samo najgori vladali u svim demokratskim društvima. Međutim, to je ipak izmanipulisano na taj način što se preko medija i preko kampanja i preko manipulacije ljudskim osjećanjima, umom i potrebama, onda
se izbacuju ljudi koji su neophodni da bi zadovoljili zahteve i svetske politike i domaće izdajničke oligarhije. Zašto izdajničke? Zato što niko neće da izda svoj kapital. Ta što je oligarhija? Ja sam bogat. Hoću li ja da izdam svoj kapital radi demokratije, da to podelim siromašnima, da plaćam porez koji mi država lihvarski propisuje? Pa naravno da neću. Prema tome, demokratija prava, to je najgori oblik vladavine, a ova izneverena demokratija kriva, kakva je u Americi, kakva u Engleskoj, kakva je u Kanadi i, ne znam, Francuskoj, ovam, onamo, Nemačkoj, ta demokratija je ublažena, ova narodna koja bi izabrala samo najgore, a ublažena na taj način što se vrši neprestana manipulacija za račun onog oligarhijskog sloja toga naroda koji neće da izvrši samoizdaju i da podeli kapital narodu. To je jednostavan mehanizam. Znači, službe nameštaju ljude. Pa nije narod izabrao Trudeaua, izabrala ga je služba. Koja služba? Pa Engleska i Francuska. Tu u Kanadi oni zajedno sarađuju zbog Quebeca i šta ja znam. Vive la France, liberté, Quebec est libre, Quebec est libre. To se drao de Gaulle. Pa de Gaulle se to dao, slobodni Quebec. Znači, vi kažete da treba ceo Kubanac da vlada Kanadom, ne polu Kubanac. A normalno da dođu Kubanci, pa Kanada je u stvari kubanska interesna sfera, koliko shvatam, ali to Kanađani ne shvataju, razumeš? Pa narod ne shvata nikad ništa, zato što, znaš šta, narod on ne gleda u stvarnost, nego gleda u svoju sliku stvarnosti koju bi želeo da se desi, jeli, na političkim izborima, ne znam, u okruženju, u državi gde živi, ali koja se nikada ne događa. I tako narod ostaje izneveren kroz celu istoriju, i pisanu, a pre toga i ovu nepisanu. Znači, i pre rodovske zajednice, od kako su horde krenule da šetaju planetom, od tada je narod imao osjećanje toga da je izdan. Jer jeste, kaže, onaj najjači, on je šef horde, ima najjaču toljagu, ali ja sam užasno gladan, a zašto onda pojede celog jelena, a meni da da samo kost? To je krenulo još u doba horde. A profesore, sad moram direktno da vas pitam. Znači, vi smatrate da je Trudeau sin Fidela Castro? Pa valjda zna njegova majka to. Što ja da smatram kad se zna to? Ne, pa naravno. Ona se zabavljala i sa Rolling Stonesima, šta? Pa nije rodila kamenje Kotrljevića, nego pred... no, Rolling Stonesi, zna se njihov kako oni izgledaju kad se umnožavaju. Vidi ovako, što se tiče Kanade, Kanada će isto biti rastavljena kao i Amerika. Amerika je već kako bih rekao, debelo odmakla u programu rashodovanja federacije. Debelo odmakla. Pazi, ali to se radi fantastično. Prvo uništiš predsjednički sistem u Americi koji je potpuno uništen, a onda isprazniš Belu kuću koja je simbol nekakve naše američke te centralne vlasti i te federativne, i onda lagano počinješ da preko Hispano američke, a to su gomile, da kažem, Meksikanaca u stvari, koje su sada većina u Kaliforniji. U Njujorku je preko 50% Španaca, znači oni govore španski jezik, već preko 50% stanovnika samog Njujorka. I to nikome ništa ne smeta. Zašto? Pa zato što je, kad sam gledao sad u donjem domu raspravu, pa govori Riši Sunak, ovaj kao Indus, koji je kao Englez, a onda do njega sedi neki koji, ja mislim da je iz Bangladeša i nešto, isto je član toga, pa onda sede dve mulatkinje, pa jedva jedan Englez beli, ako je on Englez, ako nije ruski agent, razumeš, sede u prvom redu britanskog donjeg doma. To predstavlja britansku vladu. Pa kako se to Kanađani ne vide da je za njih spas da uzmu ovoga sa Kube? On je belac, čoveče, to je ipak, makar da ostanu rasno u igri, ako već ne mogu politički. Šta, koga da uzmu?
Ruala Kastra sina ili tako. Raula Kastra, pa da, ima on decu, ima. Pa mislim, mogu i nekog čega je varinog. Bilo može koga, i to. Bilo interesantno da je Kuba jedini kao jedan od retkih kanala imala kao Kanadu, pošto su bile uvedene sankcije od Amerike. I ovaj... Pa rođački, normalno, to je rodbinski kanal, hvala Bogu. Kao kraljevska loza. Pa da, evo kad se raspadne Kanada, ja ću da imam kanal na kome ćeš ti moći da govoriš šta hoćeš. To su te veze koje rade nezavisno od politike. To je ta kanalizacija, profesor. Da, kanalizacija. Tako je. Dobro. Yes, yes. Ovaj, a kako, jel tumačite da ovaj Xi i Biden su se sastali, da je to Bidenova u stvari kampanja? To je Bajdenova Labudova pesma. On je predo ovu Tajvan. Pa to je izdaja Tajvana, čoveče. Zato su se sastali. Pa ne bi si potezo zato da, ne znam, prodaju kompjutere, čipove i to. Nije znači, neće biti rat. Pa vidi, Si je zeleni zmaj. To smo već govorili, koja u stvari ta glavna tajna društva vladaju Kinom. To je Beli Lotos. Oni se bave strategijom, filozofskim nivom politike i uključuju takođe i konfučijanstvo kao niži stepen. Znači, taoizam je gore, konfučijanstvo je dole i to sve zajedno funkcioniše preko Belog Lotosa. Onda ima drugo tajno društvo, to je Crveni Tong, to je Mao Tse Tung bio, to su bili onaj četvoročlana banda, njegova žena, ovi što su sprovodili kulturnu revoluciju, to je vojska. To je vojna, Crveni Tong. E, i ima zeleni zmaj. Ovaj Si je zeleni zmaj. Glavna partija na Tajvanu je isto zeleni zmaj. Znači, tu nema rezona za neki veliki sukob. To samo mogu Amerikanci da stave neke brodove pa da brane Tajvan od Kine, ako se odluče za neku taktičku vežbu, tako da Kina može da isproba svoje taktičko nuklearno naoružanje, gađajući recimo nosače aviona oko Tajvana američke, ali mislim da se neće to dogoditi. Amerika je sada na programu SFRJ, ona lagano, lagano odumire i ovaj cela stvar je u tome da ovaj Kinezi dobiju u stvari svoje Kineze natrag, Chiang Kai-shek. Chiang Kai-shek na Formozi, sadašnji Tajvan, on je bio taj zeleni zmaj i on je teo Kinu da uvede u stvari u industrializaciju zapadnjačkog tipa. Tu je bio rat njegov i ovih u stvari Kineza Mao Tse Tunga koji su radili za Staljina, jer i radili za Rusi. Tome se radi. Jer marksistička revolucija u Kini, ona je likvidirala šta? Pa likvidirala vezu Kine i Zapada, čoveče, i uspostavila vezu Kine i Rusije. Između Kine i Rusije sad nema granice, 4000 km tralala, otvoreno, šetaj, idi u Kinu, idi u Rusiju, ne treba ti ni dokumentacija, ništa, samo kola ili možeš i peške. Eto, to ti je to. Tako da je Kina u stvari strateško-ekonomska poluga ruske svetske politike u onom smislu, u užem smislu, a u širem smislu azijske svetske vlade. Ali to sve pričam zbog toga što je zeleni zmaj na Tajvanu, zeleni zmaj u Pekingu, ja ne vidim zašto bi tu bio sukob, a Amerikanci moraju samo da kažu pa dobro, mi nećemo da se pravimo da nije zeleni zmaj na Tajvanu, pa se vi lepo spojite, šta nas se to na kraju krajeva i tiče. Eto. I naravno, ko će to da pozdravi? Pa papa. Zašto papa? Pa zato što je sastanak u San Francisku, a Franja Asiški je bio čuveni, njegove ekstaze, kada njegova duša izlazi iz tela i ovaj direktno razgovara s Bogom, pa se vraća, pa onda se obraća vernicima, ne politički, nego duhovno, apodiktički, to znači bez ikakvog pogovora. Tako se radi. Eto, zato je sastanak u San Francisku. Zbog kaže Čingishan, a onda Vatikan, eto to. Pričali ste o Porfiriju, da je prinudni upravnik, kako se zove, Srpske crkve. Već si zaboravio kako se zove Srpska crkva. Već si zaboravio. Spc.
E, da, hteo sam da vam kažem, video sam Jordan Peterson, koji je ono najveći kao ovde, najveći, šta znam, psiholog ili kako bi ga nazvao, ima milione, milione tiraže, milionske tiraže svojih knjiga i ima milione i milione ovih Dinara. Nije da, dinara. da, da, Dolara. konvertibilnih Konvertibilnih pratilaca, maraka. pratilaca. On je razgovarao juče sa Netenjahuom na svom blogu koji je isto milionski praćen. Ja. Blogu. E, on je Jevrejin. I Dobro. oni govore o pravu na zemlji, pravu na teritoriju. Kaže da su Jevreji tamo 3.500 godina, da su Palestinci došli u 7. veku, Arapi. Kako vi gledate na to? Da li bi onda trebali ovi Indijanci nešto ovi, da kažu ovde u Americi da su oni bili pre svega, jel? Kako gledate vi na tu tezu da ko je stariji, to je njegova zemlja i šta ja znam, Pa da ti pravo na kažem, a zemlju. sad ko je stariji? Jedno je ko je stariji, a drugo pitanje ko je jači, znaš. To pitanje ko je jači je iznad To tog je pitanja najvažnije. ko je stariji. To je najvažnije pitanje, ko je jači? To A je... zašto ne bi sad recimo, na primer, evo, uzmimo našeg najbližeg suseda Hrvatsku. U Kutini je pronađen ko? Takozvani čovjek. Dragutin Gorjanović Kramberger je pronašao krapinskog čoveka u Krapini, ali bio, mislim da ima jedan primerak i u Kutini, ali u Krapini. Znači, sada bi i ovi iz Krapine kao naslednici, jeli, direktno krapinskog čoveka, trebali, znači, da uđu u Zagreb, da uđu u Osijek, da uđu u Split, da se to njima sve vrati, jer oni su tu bili najstariji, oni su se Ne bi proširili. došli. Mora da su bili Srbi, profesor. Ne, pa čekaj, ja ti sad kažem, kad kažeš Srbi, onda si rekao celo čovečanstvo, to je suviše neodređeno. Moraš ipak, znaš, da lokalizuješ Srbe na određenom terenu. A vi ste upravo, ja mislio ste vi veliki Srbi, u stvari najveći. Pa najveći, pa da, ja sam za srpski. Proglašavaju vas tu i za, sad, rekli ste za Allaha, da vam je Allah prava stvar. Pa Onda šta vam, sad? da ste Čekaj, hoćeš... Jevrejin, jer imate Čekaj, Abramovića, čekaj. Hoćeš da kažeš da Allah nije Srbin, jel to teza? ja izvinjam se, Jao, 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 jao. možda podsvesno. Podsvesno. E, Rat ajde ide da Jehova, kažete nešto, Jehova. profesore, o papi. Rekli ste o San Francisku i tu smo se dotakli pape. Šta je danas papa? I šta znači u stvari u odnosu na ono što je nekada bila ta, da kažem, funkcija, ta kod zamena za Boga, je tako? A on je taj vrhovni most do Boga, Pontifex Maximus. Ali na tom mostu ima sada jedan kamen spoticanja, to je jezuitski general. General je šef jezuitskog reda, papa jezuita. Znači on kad dođe na pola mosta, dođe do generala, do Boga ima još pola mosta. A, tu je problem. Tako da nema direktnu vezu sa Bogom Vatikan, otkako je papa Koja je njegova Francisko. politička, na političku ulogu, ja? Tako da ne, njegova glavna politička uloga je uništenje Vatikana. Jer vidi, u 18. veku je bio ukinut jezuitski red, to je za vreme Ruđera Boškovića i šta da. I tada, boga mi, su se jezuiti sastali i dogovorili, pošto ih je platila ova Katarina II., ruska carica, ona je osnovala jezuitski koleđ u Sankt Petersburgu i plaćala ih za diplomatske misije na evropskim dvorovima. Tako je Ruđer Bošković 22 godine dobio platu iz Rusije. I ne samo on, nego celo jezuitsko bratstvo. To samo podsjećam ko ne zna. I indocti discant et ament meminisse periti, koji ne znaju neka uče, a koji znaju neka se podsjećaju. To je u vezi ukidanja jezuitskog reda. I sad šta hoću da kažem? Oni su tada odlučili da
se vrate u Vatikan iznutra, koliko god vremena bude trebalo, jer tu su i drugi redovi, nije samo jezuitski red u Vatikanu, ima ih mnogo. I da to jednostavno preuzmu, da rastvore Vatikan u jezuitskoj ideji Boga kao slobode. A šta znači sloboda? Znači ja imam izbor koji hoću, to je sloboda. Nije sloboda da ja sam rob, mrzim robovlasnika, pa onda to je negativna sloboda, nego pre svakog izbora imam potpunu slobodu izbora. E, to je ta pozitivna sloboda koju teže u stvari jezuiti i zato oni tvrde da je Bog sloboda. I pošto je Bog sloboda, onda svi ovi drugi redovi koji ograničavaju Boga, slobodu Boga u ideji jezuitizma, moraju jednostavno da ili da odu na niži red hijerarhije, znači da se bave, ne znam, bankarstvom, obaveštajnim radom tu po katoličkim zemljama, ili jednostavno da budu humanitarci, humanitarnim radom za svoju pastvu. A jezuiti će kreirati samu ideju rimske države pretvorene u crkvu, koja se sada pretvara i već je pretvorena u banku. E sad, novi stepen pretvaranja jeste da se proglasi svetska religija. Tako da se u obliku svetske religioznosti Vatikan potpuno rastvori u vernicima svih drugih religija. I na taj način da nestane, a jezuiti kao jedini međusobno povezani i inteligentni i slobodni, jeli, koji su ostalom bave naukom. Jezuiti se bavi i matematikom i fizikom i to vekovima, ne? Nije to ništa novo. I jako imaju mnogo tu uspeha i imaju tajna naučna saznanja, imaju naučne tajne koje ne otkrive, koje su tajne inače fizike, čak i hemije ranije. Šta, to su njihove osnovne i naročito kosmologije. Sad da je kosmologija tačna ili nije bitno, ali za fiziku imaju određena otkrića koje krivo od svih drugih ljudi. Mislim. Tako da oni u stvari mogu jedini da pariraju ovim vojnim centrima ezoterijskim, kao što je ovaj američko-ruski ili kao što je ovaj kineski. Ali jedini koji pariraju jezuitima sada, to su Indusi, jer oni imaju stepen religioznosti i spoja nauke i religije koji im omogućava takve uvide koje su u nivou jezuitskih naučnih uvida ili iznad. I tu je sad jedna velika borba u tome ko će voditi svet, ko će da preuzme u stvari u smislu ideja. Znači, to je borba ideja, pa onda tek borba informacija, pa onda na kraju tu i tamo se neko i potuče, ko ne znam, u Ukrajini, u Gazi, tako da je. To je na nivou zgrada, crkava, vladika ovih u uniformisanih i čak i u nivou kontrole političke i kontrole kapitala. Međutim, to sve niži nivoje. Osnovno je ono ko ima ideju, čija ideja pobeđuje. U ovom trenutku pobeđuje, i to su jezuiti jedini priznali. Ima doktor Pavuna, evo, Davor Pavuna, koji je jezuita i inače je šef je instituta u Ženevi za fiziku, takođe je i za alternativne energije savjetnik. Bio je Obame, ne znam da li još uvek, verovatno Ujedinjenih nacija. E, pogledajte vi sada to da biste videli šta jezuiti misle o tome ko u stvari je glavni danas u svetu, znači čija je ideja najviše karaktera, pogledajte šta on govori o Tesli. Pa ćete videti da jezuiti imaju jedan jedini kompleks, a to je kompleks novog srpskog svetskog poretka, ono srpskog duhovno gledano, a to je ideja Tesla. Jer Tesla ima ideju kosmološkog morala. A ideja kosmološkog morala, to je ideja da zakoni fizike, ali fizike shvaćene znači kao ontološke nauke, kao nauke o suštini sveta, o celini i svega postojećeg. U tom smislu fizike. Znači ima i metafiziku i fiziku, sve zajedno. E, da ti u stvari zakoni predstavljaju ograničenje slobode živog čoveka. Znači,
ako su jezuiti utelovljeni, znači ako imaju dušu u telu, e onda moraju da slušaju teslijanske ideje. Ako nemaju dušu u telu, onda nemaju ništa sa fizičkim svetom, pa imaju kompletnu slobodu od individualnosti samog postojanja na nivou duše. E, tu je problem. Prema tome, novi srpski svetski poredak je onaj koji će uspostaviti moral naučnih saznanja onih zakona kosmosa koje je stvorio tvorac, i to je u stvari koncepcija koja pobeđuje, to je Elon Musk. I to priznaju teozofi. A jezuiti se bore da na neki način oni su konkurencija i oni sad pokušavaju da preko ove osnovne ideje slobode, a za njih svi kažu da su totalno amoralni, ne nemoralni, nego amoralni, znači da ih ne interesuju nikakvi zakoni, za zakoni ljudske etike, odnosno ljudskih običaja ili nekakve dobrote shvaćene na hrišćanski način, ništa ih to ne ograničava, i onda oni zapravo pokušavaju da preuzmu vođstvo u svetu, ali kosmološki zakoni i moral koji je postavio tvorac, a to je moral zakona koji proučava nauka, on pobeđuje tu jezuitsku stranu. I zato sve to ide na dole, a teslijanstvo ide na gore. To je to. Kad će to biti? A to je sad. Pa sad se to sve dešava. Uvek je sve sad, ali ovo je sad. Kako vi gledate... Kako vi gledate na tu percepciju ovih društva, ljudi, tih vaših ideja i toga što vi govorite? Meni to izgleda smisleno, ali recimo, evo sada prekjuče su me zvala trojica novinara, doduše iz Beograda, da. Koji su ono otkačili na to da je, što ste rekli, da je Porfirije stečajni upravnik Srpske pravoslavne crkve. Sad se pogodio. E, ali oni kažu, jao, pa svi to mislimo, ali kaže, kao Velja to, kao kroz zezanje, neozbiljan je, kao nikoga ne ima to ozbiljno. Be! Evo ne, za Porfiriju. Šta za Porfiriju? Nemojte Porfiriju, tako, on je ipak roker. Čekaj, poruko Vučiću. To mu je drug. Oni su, majka Vučićeva i Porfirija su sestre od tetke. To je rekao ovaj Jakšića Kosova, lekar koji to zna dobro. Koji je utvrdio genetiku. Pregledao sve i rekao, to je to. Ne, ali šta vi mislite o toj percepciji, to što vi govorite? Ima puno, evo na ovom kanalu ljudi su se prijavili koji vas obožavaju. Ima, neki su i uplatili neke svote simbolične duše, ali tamo piše volim Velju, obožavam Velju i tako sve, 2, 3, 4 dolara. Neka. Ima desetak i se već prijavilo da vas vole. Je, znaš onu priču o Pinokiju, tu kad je naišao na lukavog lisca, a Pinokiju imao jedan zlatnik koji je uzeo od ovoga džepeta da mu se nađe. I onda to mu je dao džepeta i on, lisac, njemu kaže, zlatnik, lepo zakopaš u zemlju, ujutru izraste drvo sa plodovima od zlatnika, sve puno zlatnika. I on dao je taj svoj dukat i to nije izraslo. Ali ove ljude koji ti to uplaćuju 1, 2, 3, 4 dolara, treba ubediti da to stave u svoju baštu i da čekaju. Ne zna se nikad, jer pazi, nešto što je nekada bila bajka, sad možda bude stvarnost. Pa ti imaš kod Simbada Moreplovca, recimo u ovim njegovim putovanjem, imaš ogledalo u kome ti vidiš šta se dešava u Kanadi, a oni u nekoj pustinji tamo, ne znam, u Arabiji. Razumeš? A evo ja sad tebe gledam. Znači, nauka napreduje. Ide ka bajci. Ide ka bajci. Jao, čekaj, šta se desilo? Nešto je nestalo? Nestala je slika. Ne, imam ja sliku. Ti imaš sliku, ali da. Nemam ja. Imam, evo, kad pređemo, profesore, kad pređemo 10.000 pratilaca, onda ćemo da ulažemo malo neka sredstva u tehnologiju da nam bude bolja slika. Važi. Pa zvaćemo Kineze. Profesor, ja sam se ošišao, ne znam, ne vidi se ja.
ali nemojte vi da se šišete, super vam. Pa vidi, jako se osjeća. Žene vas obožavaju, ja ne znam. To što to. 570 godina. A meni je majka bila žena. To danas nije više moderno, ali eto, u moje vreme. To je ta stara. Podsjetili ste me kad ste rekli da je Vatikan velika banka i to. Ovdje ima tendencija u stvari na zapadu da sve postaje banka. Recimo Starbucks, Tim Hortons, Walmart, sve te velike korporacije, one postaju, imaju svoje banke, znači povezane su sa Mastercards, kako se kaže, sa karticama, da, sa bankama. To se kaže gospodarska karta, Mastercard, master gospodar. Da, i kažu da Starbucks recimo dnevno ima 1,5 milijardi dolara. Znači, vi uložite novac da biste s njihovom karticom kupovali kafu. Pa da. I oni imaju, znači, ja uložim recimo 20 dolara i trošim ih, kafa je 3 dolara, je li tako, i trošim ih, znači, za 6 dana, znači, nedelju dana ako pijem samo kafu. Znači, oni imaju taj novac. A Starbucks je kao četvrta, je li tako, korporacija. Oni finansiraju ratove. Ko finansira pa korporacije? Pa mislim, treba ljudi da budu svesni da su, kad se ukinuo Sovjetski savez, komunisti prešli u hedge fondove i ove velike strateške korporacije. Tako da komunisti danas vladaju kompletnim kapitalom. Toga ljudi nisu svesni. Recimo BlackRock. Znaš šta je BlackRock? BlackRock, to je komunistička ideja i islamski kapital. I zato je BlackRock, to je ovaj meteor u Ćabi, jeli, na koji se ide na Hadžiluk. Naprimjer, eto, BlackRock je sad otkupio 30% srpskih dugova. Zato ja kažem, alah i lalah, razumeš, mora već, tu Porfirije će slabo da se snađe. Porfirije uglavnom radi sa Švajcarskom, oni se drže Rusa. To što Švajcarsku u stvari su... Mislim, odakle Švajcarsko je zlato, pa nisu to valjda od zuba iz Auschwitza, nisu oni čekali to zlato, razumijem, koje su ovi pokupili nacisti, ne. Nego je Švajcarsku zauzeo general Suvorov i njegov se spomenik nalazi u Švajcarskoj, to je jedini spomenik jedinom vojnom licu na teritoriji Švajcarske, general Suvorov. I od tada su Rusi... smislili da treba Švajcarska, zato što je teško osvojiva i mimo je svih puteva i ko će tamo da ide da se lomata i zašto kad nema ničega sem malo krava, mleka, ima tog planinskog cveća, ali to može i ovako da se dobije, ne mora se ratuje radi čajeva dobre hrane i slušaj, zdrave hrane i onda su oni odlučili da daju Švajcarskoj te takozvane depozite zlata. Rusko zlato s kojim je Švajcarska počela da pravi celu priču. E, i to sve, pošto je Adem Demaći, koji je dao 3 milijarde dolara našoj crkvi, je isplatio za metohe na Kosovu, on je to uradio u Švajcarskoj, pošto je on marksista-leninista, on je bio ruski agent, kao i njegov sadašnji učenik Albin Kurti. To je ta ruska linija. Čujte, to je sve povezano na jednom dubljoj osnovi ezoterijskom. To ljudi uopšte ne uzimaju u obzir. Oni gledaju sve površno i onda kažu, vidi, kaže, ova je pogrešio, ova je uradio nešto dobro. Međutim, ne shvataju da je to jedan plan koji se izvršava nezavisno od ljudske volje. Tu je ceo štos, jer kad ti postaviš određeni set uslova, onda su posledice, odnosno dalji tog procesa određeni i jedno i drugo. I to je to. Ali dobro, to je sad druga priča. Ja sam hteo da kažem nešto... Dajde najzad da kažete šta ste hteli da kažete. Hteo sam da kažem da je meni prijatelj naš Goran Marjanović poslao fantastičan mail u kome kaže ovako, pazi ovo, na osnovu uvida izloženih u prethodnom radu, ovde je dat mehanizam, a to je o strukturi apsoluta, je prethodni rad, dat mehanizam koji je omogućio realizaciju Teslinih najkontroverznijih ideja. Sad, pazi ovo,
Ljudska svest će pomeriti granice života i biće moguće razgovarati sa dušama umrlih odvojenim od tela. Ovi nalazi će dalje promeniti naše razumevanje razlike između života i smrti i time prevazići mogućnost da, kao što je to danas, samo posebno nadareni obučeni pojedinci, ali ovi psychic, primaju informacije koje prihvata naša unutrašnja, odnosno naš unutrašnji astralni dvojnik. To su naša unutrašnja čula, su u stvari dvojna, odnosno astral. Nisu ova uši, nisu ova mehanička i od kiva, nego se radi o zakonitostima na nivou svetlosti koji funkcionišu kao prijemni. Jer kako mi učitavamo uopšte zor, jeli perceptivni materijal, pa tako što u stvari imamo jednog van telesnog, odnosno spiritualnog subjekta koji zna šta znači ono što mi kroz čula primimo kao ovaj energetski impuls, jeli, kao informaciju. I kaže dalje, takođe, stvarna mogućnost rešavanja ključnog problema naše civilizacije, ovladavanja čistom energijom. Iako iznete ideje zvuče vrlo neobično, najblaža reč za problematično ili čak bizarno, one su argumentovane izuzetno dubokom logikom i velikom saglasnošću kako sa naučnim, tako i sa teozofsko-kosmogonijskim uvidima. I sad ide veliki članak na engleskom jeziku koji ću ja da pošaljem tebi, pa ti stavi na sajt da mogu ljudi da, ovaj, da im se ulije nada da smrt nije kraj. Mislim, to kad oni vide, znaš, neko umro, znači nema elektriciteta. Ceo život je samo na bazi razmene elektrona. Jezgra atoma ne učestvuju uopšte u životu. Kad stane elektricitet, to je znao još i ovaj pokojni Frankenstein, doktor Frankenstein. E, kad stane elektricitet... Kad je pokojni, nisam znao. Pa kad su isključili struju onda. Onda je pokojni. E, to ti je taj... E, zvaćemo Bogdana, možemo da ga zovemo iduće nedelje da zajedno pričate o tom. Ovaj, hoću, nego čekaj samo, zove me jedan čovjek, e, Ljubo, snimam, u pola, alo, e. Pa vidi, i snimam nešto još 10 minuta, 15, pa dolazim ispred. Evo, e, dobro. Na pumpi, znači, ne kod Sinđe, nego na pumpi. Ok. Evo, za 15 minuta završavamo i dolazim. Važi, super, važi, hvala. Kaže se, brate Ljubo. Znate kad je ovaj Ljuba je interesantan tip. Znaš šta je on? On ti je bio u liberalnoj stranci kod Nikole Miloševića, kod ovoga Milana Brdara, kod Saše Petrovića, ovoga... Tu, tamo je bio i Kosta Čavoški, celo ovo društvo. To oni svi rade za francusku obaveštajnu službu. To je tada bilo, to je ta liberalna stranka. Ali evo, zovu me zato što moja majka... Ja radim za Veljinu službu, a Velja radi za moju, to sam pročitao. Pa ne, čekaj, a to je zaista tačno. Mi se zezali, znate ono najveće vreme komunizma, bila je neka serija, sad ne mogu, o četnicima, da su četnici normalno stereotip, ono, brade, prkaviš, masni... Jeste. Gibanica i Kama, i onda se jedan zvao i oslovljavali sa brate Ljubo. I onda smo mi u školi smo, sva su se deca zezala sa tim brate Ljubo. Znači, totalno je, znači, razvodnjavanje cele te mitologije. Pa, jer vidi, braća nisu samo masoni, nego i četnici. To je to što je interesantno. I sad moje pitanje, da li su četnici? Ima i sestre četnici, ali nema sestre masoni, mada u poslednje vreme ima i to. Ali pazi ovo, znači, da li su svi četnici bili masoni? Pa naravno da nisu. Znaš ko je bio jedini u stvari, ali on je bio ovaj ruski mason, Dragiša Vasić. Vidi, Dragiša Vasić, koji je bio prvi čovek do Draže, inače napisao fantastičnu knjigu o Prvom svetskom ratu, jednu malu, koja je časna reč bolja od Dostojevskog, bez daljnjega. Dostojevski ima čuvenu onu knjigu Bedni ljudi, s time je počeo karijeru, tad se videlo da je književnik,
A ovaj ima knjigu Crvene magle. Fantastično. To je u vezi Crvene magle, počinje revolucija, a kako sve izgleda Srbije u to vreme. E, on je imao tu jednu radiostanicu, bio odmah kod Draže sa Moskvom. I to je bilo to. Hoću da kažem, to je odredilo sudbinu četnika. Oni su njima rekli, vi se lepo predajte, prvo se razoružajte, pa se predajte i onda ako poslušate kralja, tako da Draža ode po Titovu komandu, onda ne bi bilo ubistava tolikog broja Srba. Međutim, Draža dobije naređenje preko ove stanice, ne predajte se, ne, Englezi će vam pomoći, Amerikanci će vam pomoći. I Draža tako, umjesto da se stavi pod komandu ruskog maršala, Tito maršal, čiji on maršal, pa ruski maršal, svi su tamo maršali, od Tukačevskog, koga je Staljin Canga Bunga, pa do, ne znam, maršal Konjev, maršal Žukov, razumeš? I sad, a Draža je samo general, i Draža kao general, umjesto da se stavi normalno pod višu komandu, posluša svog kralja, spase Srbe, jok, neću, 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 i ovi rkete, kokete, i tako, četnici ostanu braća, ali uglavnom obezglavljena. E, to je to. To je to. Tako da srpska glupost nema granicu. Ovo sam samo ovako napravio izlet da pokažem do koje mere, da kažem, naši razumiju šta je politika. Jeste rekli svetska ili srpska? Srpska. Pazi, Srbi nemaju duhovnu granicu, ali nemaju sad više do duše ni ovu granicu države, ni to se više ne zna. Tako da smo mi duh preslikali na zemaljske uslove. Međutim, novi srpski svetski poredak, samo da kažem, to će biti bezuslovni prihod koji će se distribuirati preko interneta. Svako će da dobije svoju šifru i dobijaće novac u obliku u stvari izračunatih potreba u kriptovaluti. I onda moći će, pošto neće biti više ovog fizičkog novca, i moći će lepo da zadovolja svoje potrebe, roboti će raditi mesto ljudi i prijatelju moj, samo razmišljaj, uzdiži se, prosvetljuj se, budi dobar prema svima. I ne smetaj. I ne smetaj, voli sebe kao što voliš druge. Eto tako. Profesore, ali vi nemate velike potrebe, vama će znači da bude mali taj prihod. Ne, ja sam čovjek bez svojstava i bez potreba. Znaš, ima knjiga Murzilke, kaže čovjek bez svojstava. To je dobar naslov, znaš. Da li to tako? To je čovjek, to je ko ona Kantova stvar po sebi, Dingan Zih. Ko vidi stvar po sebi, ne vidi niko. Zašto? Zato što su prostori, vreme, a priorne forme iskustva. Pa prema tome naš um nikad ne može da sazna pravu realnost, odnosno šta, kako stvari zaista stoje, to je taj stvar po sebi. I to drugim rečima, da mi ovde zavedemo prosvećeni apsolutizam pa da se bavimo filozofijom, a ne ova demokratija. Kaže mi lepo prijatelj, slušaj, ja sam totalno za diktaturu, a nisam uopšte za demokratiju. Zašto, rekao, i kako to ja, kao čovek koji sam se uvek borio za ravnopravnost mišljenja, rekao, ja ne znam kako ti to gledaš. Vidi, kaže, u diktaturi tu vlada jedna mafija, znaju se pravila i možeš da se snađeš. A u demokratiji se više mafija bori za prevlast i ti si stalno plen, razumeš, raznih mafijaških okolnosti. E, to se stvarno sada u Srbiji osjeća, s tim što ovde nisu u pitanju ove mafije obične ekonomske, nego, i to se i zove biznis, nego veza sa ovim tajnim službama, odnosno ovim službama velikih sila. I onda lepo ova, kako se zove, američka vojna obaveštajna služba, umjesto da regrutuje Gašića i da regrutuje Vulina, ona regrutuje Radojčića i onda ga šalje preko granice, vraća, radi šta hoće, a Vučić nema pojma, pa kad je došao zgrano se jao, kaže, moraš ti to sve da prihvatiš, ode, ima sad da istupiš, ti onako pričaš svaki dan na televiziji i sve to da pokriješ. Radojčić je iznad Vučića, to ljudi ne znaju. I loše idu ove pripreme za izbore, izgubit će Beograd 100%. 100%. Da, to ste govorili, da će Bela... Pa evo sad potvrđujem, da ne bude posle... Bela i Casablanca da bude
Pa to, Tu, blizu vas, tu blizu vas će da bude. Da ne bude posle jednom reko pa poreko. Ne, tri put reko, ni jednom poreko. E, to je sad za znate, profesore, znate to adresu KGB-a to u Beogradu? Gde idemo da... Andriće Vena, znaš. Kako se ne zna. Kako se ne zna adresa KGB, od uvek je tu bio, nije to sad ništa novo. Onda imaš MI6 je sad preseljena u Beli dvor, tamo su oni. Znaju se sve adrese, nije to neka... Mislim, to ako hoćeš da pošalješ pravu informaciju, onda samo odeš na zvanično mesto i pričaš šta ti hoćeš. Ne, šta te oni pitaju, ne, potpuno, nego imaš svoju informaciju koju kažeš. I na taj način ti interesuješ... Oni odlučuju šta oni hoće. Pa ne, oni čuju šta moraju da i smeju da čuju. Ne mogu oni da čuju samo ušima, nego to se posle moduliše ta informacija. Međutim, to što ti kažeš, to ode pravo tamo gde treba. Tako da, znači, nikad... tamo u Kazablanki mora da imaju neko deveto čulo. Znači, ni ono što vide i čuju. Pa i da. A ne, čekaj, Amerika više ne vlada sobom. Apsolutno. Mislim, dobro, Srbija ne vlada, ni nikad ni vladala, praktično. Kako mislite taj proces raspadanja Amerike da će da traje, koliko dugo i kako vi to vidite, tu brzinu? Pa jedno 5 godina. I to je otprilike još jedan mandat predsednički, koji, pazi, već sad predsednički izbori su u ogromnoj krizi. To je potpuno jasno. I u toku sledećeg predsedničkog mandata koji će osvojiti Kinez. Jer pazi, ako je predsednik, to ljudi ne kapiraju, ako je predsednik engleske vlade, prvo kralj je pravoslavac, a predsednik engleske vlade je Indus, onda ko može biti predsednik Amerike? Samo Kinez. Mislim, ipak je to velika sila. To je sledeća faza. Iz kog dela Kinez će da bude? Iz Šangaja. Iz Šangaja. Pa ne može iz Hong Konga. Tu je bio Bruce Lee, to. Međutim, Hong Kong je pao sad na niže grane. Hong Kong se sad bavi samo ekonomijom, ne bavi se više politikom. U vreme kad je bio Bruce Lee, Hong Kong je bio visoko. E onda... Su ubili i Bruce Lee-a, profesore. Ma i sina od Bruce Lee-a. Pa i učitelja Bruce Lee-a. Svi su like. Sin je ubijen onako pedagoški pred kamerom, znaš, da ne bude da li jeste ili nije. A naravno, jer to je, gledaj, oni nisu pristali na saradnju sa Kinom, pa to ne može čovjek. Oni su hteli, znaš, njih je, pa bio je Bruce Lee u ovome Hollywoodu. Lepo je tamo on primljen, sad je tamo čak i Chen, jeli? A nije više, pa da. To je sad. Ajde na kraju da elaboriramo Papa i Amerika. Kakva je uloga Pape u raspadu Amerike? Pa vrlo minorna, zato što se raspada i Vatikan. Mislim, glavnu ulogu tu ima teozofska, ruska, masonska linija. Oni to rade. Jer, pazi, raspada se Amerika, raspada se i katolička crkva, se tu uredo, ali, znači, potapa se. Međutim, i već je ušlo u debelu dekadenciju. Ali neko mora, zašto? Zato što kosmološki zakoni pokrivaju sve posledice, znači i dobre i loše, i posledicu raspada i posledicu rekonstrukcije tih raspadnutih elemenata u novi poredak. Prema tome, ovi se raspadaju, ali raste jedan novi svet. Raste u stvari globalno društvo koje će imati naučnu duhovnost, a informacijono-tehnološki mi već imamo ujedinjeno čovečanstvo i to je toliko očigledno. Ja to stalno ponavljam, svi meni kažu ti si transhumanista, ti si za robote, a protiv ljudi. Reko, ja sam protiv ljudi, to je tačno, ali nisam za robote koje prave ljudi, nego dobri vanzemaljci. Želim da dođe prava jedna inteligencija sa drugih planeta i da oni naprave robote kako treba. Jer ovi ljudi prave malo robote dobre, a onda ovi loši ljudi prave loše robote koji treba da uništavaju. Prema tome, ljudima uskoro, sad ovo je informacija vrlo ozbiljna koju će sada kaže, svi će reći ludi velja, gledaj ovako, vrlo uskoro
će se kompletan suverenitet slobodne volje kolektivne, državne i individualne u smislu destrukcije, znači rada sa okruženjem na osnovu potpuno neadekvatnih akcija će se zameniti komandom viših inteligencija. I to znaju teozofi. Već postoje na nekoliko mesta na planeti, već postoje te kolonije u stvari astralnih bića. To nisu bića iz naše dimenzije, nego iz paralelnog sveta. To je kad uđeš u crnu rupu pa izađeš kroz zvezdu u paralelni svet, tamo možda ih sretneš. Eto tako. Prema tome, ljudi gube i ovu slobodnu volju u kojoj se oni oslanjaju na sobstvene resurse. I to će da izgubi. Zato što i to pogrešno koriste. A ne može tako. Naučna duhovnost je jedini put, u stvari, novi oblik religioznosti, nova religija čovečanstva koja će da nas spoji sa tom inteligencijom višeg tipa koja će doći iz paralelnog svemira koji je ovde. Nije to nešto da ti sad putuješ, ne znam, svetlosnim godinama. Ma jo, to samo, to je u drugoj sobi. To može čak biti istoj sobi, samo druga vremenska koordinata, ništa drugo. Paralelni svetovi su razvijeni po vremenu, ne po prostoru. U istoj sobi možda imaš 20 paralelnih svetova, samo poređanih po raznim vremenskim koordinatama, ništa drugo. I tako dalje. Prema tome, čovečanstvo je na ivici da potpuno izgubi nezavisnost. I tu malu nezavisnost koju je do sada imalo ili mu se činilo da ima. Jer naši ljudi ne znaju u stvari zakone kosmosa, pa im izgleda da mogu oni da nešto odluče. Znaš šta je rekao Spinoza? Vidi, kaže, ovaj kamen, ako baci kamen i kamen padne na zemlju. Kaže, i ovaj kamen, kada bi imao svest, mislio bi, kaže, da je skočio i pao na zemlju od svoje volje. To je moja poruka. Hvala, profesore. Hvala, Rode. Pozdravi društvo i reci, bre, neka svuda sade dolare i onda ono što se na drveću pojavi kao novi dolar koji izrasta iz kanadske zemlje. Doći će velja da vam sve to podeli. Doći će onda velja da vam podeli sve to. Biće tu vinogradi puni juana, puni rubalja. Crnog vina. Slušaj, najgore to kad zasadiš dolar, a izrastu rublje. Biće i takve situacije.